Moram prvo da vam prenesem pozdrav ministra Đorđevića, koji nažalost danas nije mogao zbog nekih važnijih stvari. Ako ima važnijih, eto, ima ih. Državni poslovi često poznaju nekakve druge prioritete. Ali sasvim sigurno će vrlo brzo doći i u Malih Čelica. A drugo, želim da izrazim moju, moram da kažem, privilegiju. Osjećam izvesnu privilegiju što stojim ovde i što vam se obraćam. Videvši sve ovo, a ja sam prvi put, kao što znate, nekih 70 grana je ova nova rukovodeća garnitura u ministarstvu, prvi put sam u Čelicama i toliko ne mogu da nađem reči, koliko ne bi trebalo da ne mogu da ih nađem, a ne mogu da ih nađem. I ono što samo želim ukratko da kažem, pošto mislim da je mnogo važnije da obiđemo, da vidimo da taj peti paviljon zvanično pustimo, jeste da su Čelice nešto što bi trebalo da predstavlja standard u socijalnoj zaštiti i da bi svi trebali, svako na svom domenu, svako na svom nivou, svako u skladu sa svojim mogućnostima, da težimo tome da ovo bude ovako kako je danas, odnosno kako je Vladica u svom kratkom govoru rekao, kakav je to put bio. Dakle, sasvim sam siguran da možemo svi zajedno, naravno, i brže i bolje i uspešnije. Hvala vam.